Zdravo dragi moji, dobrodošli u Play With Me, igračke za decu. Ovdje imam ovaj Spin Art Designer set. Prošlog puta sam napomenula da ću da dizajniram još jednu haljinu za moju Barbie lutku. Nisam mogla da se odlučim da li ću uzeti belu ili ljubičastu haljinu ovoga puta. Ali odlučila sam se za ljubičastu haljinu, koju ću pomoć ovog Spin Art Designera da dizajniram. Haljinu moramo prvo da navučemo. Preko ovoga. I onda već možemo da počnemo. Više ne znam gdje je napred, a gdje je pozadi. Mislim da može da se nosi sa obe strane, jer nema ni rajfašlus. Jednostavno se navlači preko glave. I ja ću sada ovako da je postavim. A obično vodite računa da je prednja strana dozgo. Mada možete nešto i na zadnjoj strani da napravite. Kod ove haljine možemo nešto napred, a nešto pozadi da nacrtamo. Ako družičaste haljine koju sam prošlog puta dizajnirala, ona je bila sa izrazom pozadi. Ali dobro, mogli bi naravno i zadnju stranu da ukrasimo, to je dobra ideja. Da ulepšate prednju i zadnju stranu, možete napred jednu šaru, a pozadi drugu šaru da stavite. Uzet ću sada plavu i roze boju. Prošlog puta mi se desilo da su neke čestice izlazile iz bočice, ali kada se boja prosuša, ništa se više nije primjećivalo. Ali to je bilo pomalo čudno. Zato ću boje sada dobro da promućkam. Oko 3 minuta. I kada ste boje dobro promućkali, to bi trebalo ovako da izgleda. Mislim da sam ih dobro promućkala. I sad ćemo ovo da zatvorimo. Napravit ću jedan mali test, zavrtit ćemo uređaj, dobro funkcioniše. Ostalo mi još malo boje od prošlog puta i mislim da ću sada početi sa roze bojem. Prikazano je da je potrebno dobro da se promućka. Sada ću ovo da zavrtim i dodajemo nekoliko kapljica kroz rupe na poklopcu. Stavila sam nekoliko kapljica u sredini iz polja. Sad čekat ćemo da prestane da se vrti pa da vidimo šta je ispalo. Kako li će haljina izgledati? Pa ovo izgleda mnogo drugačije nego što sam zamišljala. Otvorit ću poklopac da vidite. Izvadit ćemo haljinu. Ovdje dole to izgleda dobro, ali tu u sredini se vide samo dve kapljice. Ali tu gore također ne izgleda loše. Pa nastavit ću dalje. Dodat ću još malo roze boje tu u sredini. Ja sam malo čas premalo stavila. Zatvorimo poklopac i zavrtimo još jednu. Stavit ću još nekoliko kapljica kroz rupice u sredinu. Baš sam radoznala kako će sada izgledati. Uvijek ste iznenađeni kada vidite šta je na kraju ispalo. Pa dobro, sada izgleda malo drugačije. Ovo ovdje mi liči na oko. Da izvadimo haljinu. Jedno oko sa čudnom šminkom. Ovo je zenica, očna jabučica i trepavice gore i dole. Pa dobro, možda i nije to. Ja imam baš bujnu maštu. Ali ova šara je svakako super. Mislim da ću sada nastaviti sa plavom bojem. Ukoliko je potrebno, dodat ćemo kasnije još roze boje. A sada ćemo staviti plavu boju. Dobro ćemo je promućkati. I ovo je sada malo potrajalo, možda se boja ponovo stegla. Zatvorimo poklopac i zavrtimo. Jedinica počinje se vrti kada je poklopac zatvoren. Sada sam već veoma radoznala. Ovo je baš zabavno. Mislim da to sada izgleda baš dobro. Plava boja mnogo više sija nego prošlog puta. Mislim da je bolje kada boju dobro promućkate. Ovo izgleda baš super. Stvarno mi se dopada.
ali mogu da dodam još malo roze boje, jer je plava šara prekrila roze šaru. Kada bi stavili još malo roze boju u sredini i sa strane, to će malo bolje izgledati možda. Vratit ćemo haljinu. I zatvorimo poklopac. Pomućkamo boju. Spremimo boju i zavrtimo. Mislim da sam sada stavila malo više boje nego malo pre. To je tako uzbudljivo. A ne mogu da se strpim. Najradije bih ovo odmah zaustavila da pogledam kako to izgleda. I da, rekla bih da baš super izgleda. Mislim da će tako i ostati. Pa da. Ovo je baš super. Meni se veoma dopada. Sad ćemo ostaviti haljinu da se dobro posuši. Pozadi izgleda ovako, čak i pozadi ima nekoliko kapljica. Ali ovdje napred imamo jedan mali krug u roze boji i spoj jedan veći krug u plavoj boji. Baš super. Kako se vama dopada haljina? Da li mislite da će haljina dobro da stoji našoj Barbie lutki? Ne znam što ću još u buduće dizajnirati. Možda ću nešto i sa belom haljinom da isprobam. Možda kombinacija belo-žute boje ili bele roze boje. A možda mogu i boje odmah da izmešam. Mogla bih da izmešam boje u nekoj posudi i pomoću šprica da stavim nekoliko kapljica od moje nove boje. To nije loša ideja. A omazila sam i prste. Hvala vam što ste gledali Playwith Me, igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite da pogledate još video snimke, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se i molim vas podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se, ćao!